Pitat ću vas malo o nekim detaljima o kojima neće niko da mi odgovori. Neće mi odgovori ni Radmir. Da. Ni mi. Ja sam vas zato zvao. Neće ni Radmila Zece, neće ni direktorka. Doktor Goran Petrović je prestao. Ja sam slao i mailove i pitanja i ne znam šta sve. Ali ja to ne pitam za mene. Ja to pitam zbog naroda, zbog panike koja se uvela. Pretpostavljam da ste se kažu da je neverovatno da ova COVID ambulanta, pod COVID ambulante u COVID bolnicu. E sad kažu da od COVID bolnice do tamo gdje treba pacijent da leži, prolazi istim putem gdje mogu ja da prođem, ide u lift gdje mogu ja da uđem. Šta je tu? Jeste uočili vi taj nedostatak? Taj problem? Da. Slobodno govorite, neće vas otpustiti, valjda. Ne, ovo govorimo zbog naroda, da možete da funkcionišete. Što ja već imam suspenziju od prošle godine koja je završena neka moma. Momo, govori, možda će... neću valjda ja biti kriv. Ne, šalu na stranu, ovo što budete rekli javno, to ima svoju težinu i... Gledajte, ovo... Da budemo otvoreni, pomognemo narodu. Svaka infektivna bolest gde je stepen kontagioznosti visok, a ovaj virus... ja nisam dašao do sada podatak koji je taj njegov indeks kontagioznosti, ali pretpostavimo da... Prevedite to da razumemo. Pa otprilike od broja ljudi koji uđu u ekspoziciju, koliko će njih da se zarazi. Znači, ako se 100 čoveka izloži koronavirusu, koliko će biti pozitivno, odnosno zaraženo. I vi kažete? Pa ne bih znao, znači, ali evo da izađem sa cifrom, neka bude 70%. 70%? Lupa, znači nemam tačan podatak, ovako otprilike. Ako je u početku bilo 1 prema 7, da jedan pacijent može zarazi 7, to je... Znači, na primjer, morbili imaju mnogo veći stepen kontagioznosti, tako da nemam taj podatak iz literature, ali ovo je neka slobodna... Dobro, ajmo ovo, COVID bolnica odeljenje. Sve te stvari zahtevaju tu izolaciju i tu je u prednost paviljonski tip bolnice. Što su starije organizacione šeme predratne, na primjer, pre novog kliničkog centra, znamo kako izgledao stari klinički centar u Nišu. Znači, puno zgrada u jednom dvorištu. E, to je tip, paviljonski tip organizacije bolesti koji je bio prilagođen za zarazne bolesti, za tifu, da se, znači, pacijenti ne bi međusobno kontaminirali, nego ova zgrada je za to i oni su tu. E, sada problem je, jer je naša bolnica jedinstvena. Znači, ona nije paviljonski tip. Da, da, da. Nije paviljonski tip. Problem je to rešiti u bolnici. Znači, treba odvojiti prljav ulaz, čist ulaz. Treba odvojiti prljav put, čist put. Znači, treba sve to da bude. Da li imate ideju, s obzirom na ovo tamo, pa ne znam, na kolegijumu, i onda ustane Milan Živić, podrži ga Momo Bojkić. Kolegijum je jako visok nivo. Dobro, ne, ja govorim sad. Ja govorim po zdravom razumu. I sad vi predložite da, ne znam, ovaj deo bude to, da to bude tu, da nemoj kontakte sa drugima. Pitam tehnički, da li je to moguće u našoj bolnici? Pa, po objektima? Ne bih ja mogao da tumačim tehničke stvari. Znači, verovatno da je moguće. Vrata do vrata, soba do sobe. Verovatno da može, znači, ali ovo, drugčije to funkcioniše u ovom trenutku. Znači, niko nas neće pitati za... Pa dobro, ali niko ne sme da se igra našim životima. Slažem se da niko ne sme da se igra. Ja polazim od toga. Ovo... ništa nije skuplje. Inat i život čoveka jedno sa drugim ne može da ide. Ili neko zna više, neko manje. Vanredno je stanje doneto. Malte ne, uputstva su dolazila na dnevnom nivou iz Beograda. Tako da nije to neko, nije sistem rešavanja gde će neko nas da pita za mišljenje. Dobro. Kako je trenutno stanje? Meni stižu različite informacije, ne znam, drugima, mada drugi mediji ne otvaraju te teme. Anesteziolog, vi ste pomenuli, ne znam, tamo još neki. Kako je trenutno zdravstveno stanje Pirotske bolnice? Ajde tako da kažem. Doktor, hoćete vi ili... Ozdravljenje.
da li smo infektivni ili nismo? Pa to će uvek vreme kaže, jesmo ili nismo. Uglavnom, mi smo danas radili 3 ili 4 operacije koje su, da kažem, standardne iz... Dobro, znači to je počelo, da. Pre COVID. Sa tim merama zaštite koje posedujemo. Stalno ide informacija Zavoda za javno zdravlje. Jedan pacijent, sad su objavili juče, prekjuče, jedan teži otišao, prebačan. Moma ima tu čast da ide. Da, Moma. I preminuo u toku noći. Tako da... Preminuo? Da, ali on na testu negativan. On nije dokazan kao COVID pacijent. A klinička slika je ukazana na COVID. Da. Ali su ga vodili u Zavodu za javno zdravlje kao COVID? Ne, on je vođen po kliničkoj slici, ukazivao na COVID, a testirao. Sada vi imate drugu priču, da li je test bio dobar, nije bio to ne govore. Tako dalje. Ja bih da se govori, 50-60 godina imao neku prateću bolest, ne, ili iz nebuha. Umro... Novi pacijent je imao prateće bolesti, ali sada, mislim, lični podaci, lične ovo detalje nisu, nije primjereno da... Ne, o detaljima nikako, samo o tome... O godinama, da čisto mi imamo u glavi... 60 godina... I imao je pridružene bolesti, tako da mislim da je to...